da vidimo šta donosi današnja štampa. Krećemo od Blica na naslovnoj strani. Golobradić Treber osramotio tajnu službu. Okupljeni su upozorili na čoveka na krovu. Naravno, radi se o pucanju na Donalda Trumpa. Prelazimo sada na naše naredne novine, Srpski telegraf. Ovo je pozdravljen atentata, metak u Trumpa zbog Putina. To je naslov na naslovnoj strani Srpskog telegrafa koji piše takođe i to Vučićeva poruka iz Kajra. Otvaramo novu eru sa Egiptom. Naravno, odnosi se na posetu predsednika države Egiptu. Prelazimo sada i na Informer. Trumpa spasao Bog, metak i snajpera mu okrzno uvo. Takođe pišu apel predsednika Vučića koji kaže ludilo mržnje mora da prestane. Trumpu želim brz oporavak. Imamo previše agresije u svetu. Da vidimo i List Alo donosi upravo izjavu predsednika koji kaže čist akt mržnje. Sve je bukvalno naopačke obrnuto. Ako se zalažete za mir i kada Viktor Orban ili bilo ko od nas kaže da je za mir, oni kažu ne, ti nisi za mir. Više o tome u ovim novinama. Prelazimo sada i na naredni List Vesti, izbjegao sigurno smrt. Naravno, pišu o pokušaju atentata na pokušaju ubistva na Donalda Trumpa, lider republikanaca, pogođen u uho, jedan učesnik mitinga ubijen, dvoje teško ranjeno. Da vidimo šta donose i naredne novine. List Danas takođe, glavna vest, atentat će povećati izborne šanse Trumpa. To je glavni naslov u ovim novinama koji pišu i to. Španija četvrti put prvak Evrope, naravno pobedila Englesku u finalu evropskog prvenstva. Prelazimo sada na Kurir. Propust agenata tajne službe Sjedinjenih država, 137 metara je atentator bio udaljen od Trumpa. Naslov, jedan od naslova, Trumpa ni metak ne može da zaustavi, donose izjavu predsjednika Srbije koji kaže meta su slobodarski lideri širom sveta, a povod za napad i na Trumpa i na Fica bile su mržnja i satanizacija u javnosti. Da vidimo što donose naredne novine. Politika, između ostalog, piše i to. Tatjana Macura kaže ukidanje zakona o rodnoj ravnopravnosti otvorilo bi Pandorinu kutiju. To je jedan od naslova, a donose i to da je Novak Đoković, nažalost, izgubio u finalu Wimbledona. Večernje novosti. Atentat na bivšeg lidera Sjedinjenih država, podstaknuta mržnja, je od Trumpa stvorila metu. Biden se prvi put rivalu lično obratio, zvao ga telefonom. To je naslov u ovim novinama. Da vidimo i šta donosi portal b92.net. Haos, Mesijeve suze i gol Martinesa. Argentina, opet šampion Kopa Amerike. Osvojili su, odbranili su titulu pred sam jutarnji program, što smo vam i rekli. Dobili su na produžetke. Naravno, pišu o tome da je Španija šampion Evrope, da su pobedili Engleze. Donose i vest o Novaku Đokoviću da je na kraju osvojio drugo mesto na Wimbledonu. Portal telegraf.rs upravo to piše. Novak Đoković nikad iskreniji. Posle poraza od Alcaraza je rekao razbio me. Naravno, i ovaj portal piše o pokušaju ubistva Donalda Trumpa. Videli smo šta donose današnje novine štampa ovog jutra. Prelistavam sa kolumnistkinjom Nedeljnika Ljiljanom Smajlović i Robertom Čobanom iz Color Press grupe, direktorom Color Press grupe. Dobro jutro i hvala vam mnogo što ste danas naši gosti. Zajedno smo videli koje su to naslovne strane, ali eto, pre nego što započnemo naš razgovor, idemo do Amerike, odakle nam se uključuje Mina Pavlović. Mina, dobro jutro po našem vremenu, dobro veče po tvom. Hvala što se uključuješ u naš jutarnji program. Dobro jutro tebi, Miloše, vašim gostima u studiju i naravno svim gledaocima Prve TV. Tako je, ovde je mrak, ali mogu ukratko da vam kažem sve novosti koje su se dogodile umeđu vremenu, odnosno od kada smo ti i ja pričali pa do sada. Pretpostavljam da je to nešto što vas najviše interesuje. Tako je. Eto, kaže nam koje su, dakle, neke poslednje informacije o atentatu, o zbivanjima, kakva je uopšte atmosfera u društvu sada u Americi? Pa negde prvo pitanje koje se postavlja je naravno o tome gde je trebalo da stoji ta tajna služba, pošto vidim i iz prelistavanja štampe naravno da se dosta toga već i zna. Osim tog pitanja, sledeće je ko je momak koji je pucao i zašto, koje su tačne namere bile i ko je podbacio, odnosno čija je greška.
Sada kada govorimo, slušala sam neke preglede i neke intervjue sa prethodnim i ranijim pripadnicima te tajne službe koji kažu da je bio dovoljan broj snajperista, odnosno pripadnika tajne službe, ali da zbog tog objekta, kako je izgledao fizički, odnosno kako je postavljen, da su snajperisti tajne službe bili na krovu u okviru samog objekta, a da je na drugoj kućici koja jeste 450 fita, odnosno 130 metara vazdušne linije, stajao snajperista koji je upucao jednu osobu, dve osobe teško ranio i pokušao da ubije Donalda Trumpa. Tako da fizički, odnosno tom vazdušnom linijom, jeste bio blizu, ali nije bio u okviru samog objekta gde je događaj i održan. Tako da prema njihovim navodima oni nisu to mogli da obezbede bolje nego što jesu. Sad zvaničnih upiranja prstiju u neke druge organe za sada nema. Međutim, prema izveštajima i ispovestima nekih ljudi koji su ranije prisustvovali pre 4 godine na sličnim događajima, smatraju da je znatno manji broj pripadnika lokalne policije, dakle policije u Pensilvaniji, prisustvovalo u odnosu na ranije. Tako da oni su negde očekivali veći broj s obzirom na to koliko je bilo ljudi i njegovih pristalica tamo, ali navodno to je sve nezvanično da nije bilo dovoljno lokalne policije. I treće pitanje, ko je momak? Čula sam i naravno jasno je da se već i zna. Thomas Matthew Crooks je upucan od strane tajne službe, imao je 20 godina, kasnije su u njegovom vozilu u kolima vrlo blizu i samog objekta pronašli i eksploziv. I za sada, kako FBI istražuje, ne mogu da ga dovedu u vezu sa bilo kim drugim zvanično. Dakle, u pitanju je samo pojedinac koji je imao nameru ovako nešto da uradi. Jasno. Mina, kaži nam, što se tiče društva, kakva atmosfera, da li se već u javnosti priča, da li su sad Amerikanci uvereni da će Trump pobediti na izborima nakon što je preživeo ovaj pokušaj ubistva? On je svakako najavio da nastavlja dalje. Jeste. Oni koji su za njega su od početka za njega, bez obzira na to kakve stvari se dešavaju. Oni koji su za suprotnu stranu, odnosno za demokrate, prva stvar gde su možda krenuli da menjaju mišljenje tokom njihovog prvog i za sada jedinog televizijskog duela gde se nezvanično Joe Biden baš i nije dobro pokazao. Druga stvar je neka opšta situacija i stanje u društvu u Americi trenutno, gde je inflacija i dalje vlada, gde su cene namirnica i goriva i dalje velike i ljudi zbog toga krive i politiku i način vođenja države Joea Bidena. A treća stvar sigurno jeste ovo što se dogodilo, jer mnogi smatraju da mogu da presude ovi koji su za sada bili neopredeljeni. Dakle, taj procenat ljudi koji nije hteo da se odluči ni za jednu ni za drugu stranu, a opet smatraju da tim skupljanjem ruke u pesnicu Donalda Trumpa posle pucnjave i njegovom stabilnošću i snagom, on uopšte pokazuje kakav je čovek i da bi mogao naredne 4 godine dobro da vodi Sjedinjene Američke Države. Jasno. I samo nam kaži, ja sam eto pomenuo, dakle, on nastavlja sa kampanjom, čini mi se da je danas u Milwaukeeu, a takođe je za neki dan i u Wisconsinu, čini mi se da je tu u blizini Chicaga, ako se ne varam, je li tako? Jeste, jeste. Milwaukee i jeste glavni grad savezne države Wisconsin. On je već došao, sama konvencija traje 4 dana i očekuje se 17. odnosno u sredu da će on i biti proglašen i zvanično kao predstavnik republikanaca u ovoj trci koja ih zvanično očekuje kao kraj i rasplet sve nas u novembru. I već znam i mnogo Srba i mnogo naših ljudi koji će ići tamo, a generalno i naši ljudi iz okolnih država koji žele da ga podrže i da prisustvuju svemu tome. Očekuje se oko nekih 50.000 ljudi za ta 4 dana koliko će i da traje konvencija. Znam da ćeš ispratiti taj događaj i razgovarat ćemo još naravno posle tog događaja. Hvala ti mnogo što si se sada uključila u naš program i donela nam najnove informacije. Hvala ti mnogo. Hvala. Bila to novinarka Mina Pavlović koja se uključila uživo iz Amerike, iz Chicaga. Nastavljamo razgovor u studiju. Eto, gospođo Smajlović, čuli smo i Mina šta je rekla za te neke nove informacije. Uglavnom su to neke informacije koje smo imali pre, ali eto, da li mislite da je Trumpu na neki način sada zagarantovana pobjeda na izborima? Mina je pomenula tu njegovu reakciju nakon pucnja, da je on onako digao ruku, odreagovao je, kako mnogi Amerikanci kažu,
sjajno. Da li mislite da će Biden moći na neki način da, pod navodnicima, izbriše tu sliku Trumpa u javnosti? Prvo da kažemo da je Trump već vodio pre ovog događaja. Dakle, on 6 meseci vodi u istraživanjima, što inače kažu američki istraživači retkost. Takva konzistentnost istraživanja 6 meseci, toliko mnogo pre izbora, je neobično. Dakle, Trump je i onako već vodio, pogotovo je vodio u tim glavnim, u tih 5 ili 6 tih država koje nekad promene mišljenje. A veliki je problem za predsjednika Bajdena, koji je noćas pozivao da svi spuste loptu, da ohlade retoriku i tako dalje. Njegov veliki problem je što je posljednja stvar za koju smo čuli da je on rekao o Trumpu, kada je razgovarao sa svojim donatorima, pokušavao da ih ponovo pridobije posle te katastrofe koju je doživao u debati sa Trumpom. Bajden je rekao, pustite tu debatu, dajte da pređemo na stvar, mi moramo da stavimo metu na Donalda Trumpa. Znači, bukvalno onaj bullseye, onaj target. I sad, kad je neko stvarno savio metu i gledao Trumpa kroz ovaj taj target, on mora da postigne da se to zaboravi i da se predstavi kao čovjek jedinstva, čovjek mirnije retorike i tako dalje, ali to ne pomaže. Je li to moguće? Pa ne, ja mislim da to nije moguće, mada će se sad svi utrkivati, i Trump, koji se također koristi pregrejanom retorikom, eno njega također poziva na jedinstvo. Obojica pozivaju na jedinstvo, ali obojica pozivaju na jedinstvo oko njih. Uh-huh. To je toliko jasno. Kad Biden, recimo, u ovom govoru noćašnjem, on nabraja kakve su sve politička nasilja desila u našoj zemlji, kaže on, a onda kad nabraja, izostavlja, znate, gledano iz recimo ušima republikanskog birača. On nabraja, počne sa 6. januarom kao najgori primjer političkog nasilja, onda navede još nekoliko napada, ali izostavlja one crnačke proteste 2020. u kojim su goreli američki gradovi, ubijani ljudi, uništavana imovina itd. E to je vrlo različit način gledanja i to svaki republikanski glasač koji to sluša kaže, pa čekaj, gde su ova nasilja u kojim su vaši birači oduševljeno učestvovali. Tako da, ne, ja ne samo što ne verujem da će doći do snižavanja retorike, već moram da kažem da je ovaj J.D. Vance, koji vidjet ćemo, možda danas postane potpredsjednički kandidat, ovaj senator iz Ohaja, koji se sigurno bori da bude izabran za potpredsjedničkog kandidata ili možda, jeli, već nešto zna. On je među prvima izdao saopštenje kojim je rekao ovo što se desilo Trumpu, rezultat je ovog narativa Bajdenovog koji ga predstavlja kao opasnost za demokratiju, njegov ono, znate, nije to rekao Vance u ovome, ali o Hitler, o Biden, o Trumpu, njegovi protivnici govore kao o Hitleru, diktatoru i tiraninu. I sad imamo tu te smešne scene gde svi ti, mnogo tih ljudi sada govori, nadam se da će da se oporavi, želim mu sve najbolje, dajte da ga porazimo na biralištima. Mm-hmm. Pa čitava ideja da ti nekog zoveš Hitlerom. Ti zapravo kažeš, on ne sme, Hitler je došao na biralištima na vlast, ovoga moramo da sprečimo pre toga. Jasno. Čitav koncept nazivanja protivnika Hitlerom je da kažeš, moramo ga nekako ukloniti. Je li to upravo ovo, izvinjam se, gospođo Smajlović, evo i novosti pišu, atentat na Trumpa je podstaknuta mržnja, je od Trumpa stvorila metu, imamo izjavu i našeg predsjednika, meta su slobodarski lideri širom sveta, povod za napad i na Trumpa i na Fice bile su mržnje i satanizacije u javnosti. Znate šta? Ta retorika i taj njihov način možda govora protiv drugog kandidata. Samo je napadač odgovoran za ono što je uradio. Ali ne možemo mi da kažemo da ako imaš 20-godišnjaka koji kod kuće ima očevu poluautomatsku pušku i on sluša kako će neko da uništi demokratiju, prekine izbore, neki lideri i politički i medijski govore kako će onda otvori konc logore kad ponovo dođe na vlast. Jasno. Znači, neko sedi kod kuće, ima 20 godina i kaže, pa ja bih mogao da spasim našu zemlju od te užasne
sudbini. I onda dođe do nečeg ovako. Da, pa ova istorija nasilja o kojoj Ljilja govori, naravno, ide u američkom slučaju još dosta u prošlosti. Ja mislim da je juče puno ljudi govorilo koji su sve bili atentati na američke predsednike, je li tako, od Lincolna sredinom 19. veka, Garfielda, uspešni atentati, znači da su zaista predsednici ubijeni dok su bili predsednici, McKinleya i, naravno, Johna Kennedy-a, 63. I uz sve te, uz ta četiri uspešna atentata predsednike imamo na desetine pokušaja atentata. Zadnji naj, da kažem, eklatantniji je bio na Ronalda Reagana. Bilo je i nekoliko zavera koje su otkrivene. Čak je Trump i nešto rekao povodom toga i poradio na neki jeste način sebe opet s Reaganom i da ga neće sprečiti. Meni malo smeta naša generacija, naročito ovi mlađi od nas, misle da se sve nešto dešava prvi put. Jer oni to sad vide na TikToku, YouTube-u i onda misle da se nikad ništa nije desilo. Mislim, mi živimo u jedinoj evropskoj zemlji u kojoj je premijer u 21. veku ubijen. Znači, uspešno ubijen u 21. veku. Znači, mi ne moramo baš preterano da se sad nešto čudimo, izgražavamo šta se dešava u Americi, koja ima dugu istoriju takvih stvari. Ceo svet ima istoriju. Na Haitiju je ubijen predsednik pre par godina. Prosto dešavalo se i u zemljama poput Švedske, jel tako, u Las Palme. Ali u Americi ovo naravno ima potpuno drugi kontekst. To je kontekst tih izbora i zaista ovo što je Ljilja rekla, on šest meseci već vodi i nakon ovog debakla u toj debati, sad ovaj NATO summit, da je stvarno meni je kao nekom koji ima veliki respekt prema starijim ljudima zaista tužno već sve to da gledam, čak i smejavanja na račun Trumpa, kako onog čoveka dira po ruci, kako Zelenskog naziva Putinom, Kamalu Harris Trumpom, mislim, više ne znam... Smejavanje Bajdena, mislim. Bajdena, da. Mislim, prosto ne znam više šta tu može da se šta tu još može da se dogodi u njegovom slučaju. Čovek naravno će bivati sve stariji i stariji, a ne sve mlađi i mlađi i do samih izbora. Kamoli narodne četiri godine i prosto to je demotivišuće i za sponzore i za birače demokratske stranke. Ja stvarno ne znam šta će oni na kraju da odluče. Još je ovo naravno dodatno povećalo tu sad svaka teorija zavere na koju bi smo i mi, deo naše javnosti, bili spremni da je to Trump sam sebi organizovao, ne bi li mu skočio rejting, to njemu nije, mislim, nije bilo nikakve potrebe i taj dečko stvarno nije profesionalac. I on je mogao da ga ubije i evo samo da ga rani što se desilo. Jasno. Tako da te teorije zavere stvarno otpadaju. A imajući tu vidu što ste rekli, evo i Ljiljo, i vi ste sami rekli, Trump je ipak bio u prednosti u odnosu na Bajdena prema tim nekim istraživanjima. Da li, eto, pomenuo je i gospodin Čoban, sve, ajde reći ću, sve te ispade Bajdena, gafove u proteklom nekom periodu, ali možemo reći i od kad je uopšte i postao predsednik Amerike. Da li mislite da će demokrate možda da se odluče da se one kandiduje, da li do toga može da dođe? Pričalo se o tome da će Kamala Harris da istupi. Pravo da vam kažem, u ovom momentu me stvarno ta tema i ne zanima. Osim toga, tema razgovora je promenjena sada. Ja mislim da ovo na neki način Bajdenu ide na ruku. Ovo je drugi sad kontekst. Više se ne priča o njegovoj katastrofi u debati i ovo je na neki način za njega dobro. Ali je važno da kažemo za tu atmosferu u Americi. Znate, nisu ljudi na društvenim mrežama izmislili da je ovo montirano. Oni su to prihvatili. Ali imate Rida Hoffmana, vlasnika LinkedIna, jednog od najbogatijih ljudi u Americi. On je lansirao, on je to slao okolo, on je to poslao semaforu u ovom jednom odličnom novom političkom sajtu u Americi. Razumete li? Znači, Reid Hoffman lansira tezu da je ovo izgleda Trump sam namestio i ne samo što to kaže, da je to montiran pokušaj ubistva. Zamislite, neko je namestio da mu prosvira metak pored, da mu probije uho, nego je čak rekao ovo je tipična Putinova matrica, tako to rade u Rusiji. To su, znate, to su vrlo gadne stvari. Nije ovo,
ajde, ovo je bio dečak od 20 godina, mislim, mladić od 20 godina, ali imate jednog od najbogatijih Amerikanaca koji pumpa ogromne pare u političke kampanje i u politički život koji ima strahovit uticaj. On je lansirao tu tezu kako je stigla vest. Ovo govorim da bi se razumelo koliko je zatrovana ta atmosfera. A naravno, Trumpu to sad sve odgovara. Jer ovo potvrđuje njegov narativ da je on progonjena zver u Americi koju pokušavaju da li krivičnim postupcima, da li impeachmentom, a sad atentatom da nekako sklone jer su ga proglasili za opasnost. I hoće li to dovesti do porasta njegovih birača? A dobro, mislim da... U kojoj meri? To je možda bolje pitanje. U kojoj meri? To je dobro pitanje. U kojoj meri? Znači, kad čujem Bajdena kako govori potrebno nam je jedinstvo, treba reći to jedinstvo je ostvareno u republikanskoj stranci. I sad je teško zamisliti da neki član, barem u ovom momentu, ne možemo mi da znamo šta će se dešavati naredna 4 meseca, ali je teško zamisliti da neki član republikanske stranke koji je ranije govorio meni se sviđala Nikki Haley, blam mi je ovo što radi Trump, on mi se ne sviđa, teško je sad zamisliti da taj republikanac ne ode na glasanje 5. novembra. A dakle, ima ljudi kojima se neko ne sviđa, oni inače glasaju za republikansku stranku, ali ostanu kod kuće, kao što se kod Bajdena demokrate se plaše da je neko na demokratskoj strani, ali stvarno ne može sebe da ponižava i da ide da glasa za tog čoveka koji nije kompetentan više lider. Tako da je ta opasnost, tu je opasnost barem za republikansku stranku, za njene pristalice, tu je opasnost Trump otklonio. On će dobiti barem porast onih birača koji su uvek naklonjeni republikancima, ali ovaj put neće izostati sa birališta. I ako podigne malo tu izlaznost, on može da pobedi, posebno u ovim državama gde, znate, na prošlim izborima, iako je Biden sa 7 miliona više glasova, izbore su rešavali po 40.000 glasova samo u ključnim državama, zbog elektorskog sistema. Da, jasno. Pomenuli ste u jednom momentu da ovo na neki način je odgovaralo Bajdenu zato što se skrenulo fokus na neki taj mali, nekoj toj male meri. Ne brinemo, mi verovatno će on imati vrlo brzo mogućnost za novi gaf. Ako napravite takva dva gafa na samitu NATO-a gde imate sve zapadne lidere sa vama, gde znate da su sve oči sveta uprte u vas zbog onoga što se dešavalo prethodnih dana i nedelja, onda je to prosto, to je medicina, to je život, to je teško, teško je iskontrolisati. A imamo i izjavu i Bajdena posle da su odlučili da promene malo kurs pod navodnicima, tako što više neće biti u kampanji fokus na tome, na Trumpu. Na neprijatelju, da. Tako je, na neprijatelju, nego više na pokazivanju svih svojih. Znači šta, danas počinje ta republikanska konvencija. Kad je republikanska konvencija, demokratska stranka zakupi političku propagandu, napade na republikance, oni sada to velikom brzinom uklanjaju sa televizija, jer ti napadi bi podsjetili naciju tačno. Upravo na ovo. Apsolutno je bilo kontraproduktivno. Ja prosto ne znam koja motivacija može da se desi u narednim danima na strani demokratske partije da ljudi i sponzorišu, ljudi koji su bili dosadašnji sponzori kampanja i tradicionalno, i da ljudi glasaju. Jer onda kad malo, čak i ljudi koji ne simpatišu Trumpa kao pojavu, ako premotaju film unazad šta se desilo te 4 godine njegove vladavine, pa nije palo nebo, ništa se strašno nije desilo, samo su neki ratovi, neki novi nisu počeli, neki drugi su stali, desio se taj incident, naravno, u januaru nakon izbora, ali to prosto ne može se on za to apsolutno kriviti, nego čitav kontekst odnosa, tako da isto ko što kod nas postoje nerealna očekivanja dela javnosti, uvek smo se
šalili na to da je Hillary Clinton jedino mesto gde je pobedila tako ubedljivo je bio hotel Crown Plaza, to je Ljiljana pisala, gde su domaći ovi koji su bili u izbornoj noći glasali, a isto tako ova druga strana u Srbiji ima ogromno nerealno očekivanje da će Trumpovim povratkom na vlast sad od nama se vratiti Kosovo i pripojit će se Republika Srpska i tako dalje. Ja sam radio intervju sa ambasadorom Hillom pre desetak dana za Diplomacy and Commerce i on je rekao da ne bih podgrejavao nade srpske javnosti u to da će se nešto drastično promeniti promenom samom administracije i ličnosti. Naravno, menjaju se neki pristupi, možda će Trump biti više usmeren, kao što je rečeno, na ekonomiju i na te neke stvari, ali u svakom slučaju te stvari koje su nama jako bitne, a to su Kosovo, ne znam, Bosna i Hercegovina i ostale, teško da se mogu ispuniti ta očekivanja. Hteli ste da dodate nešto? Samo sam htjela da kažem, kad već govorimo o nama, onda mislim da je red da kažemo nešto i o sličnosti našeg političkog trenutka. Znači i mi imamo nekoga koga nazivaju Hitlerom i diktatorom. I mislim da je Robert Fico u pravu, premijer Slovačke, koji kaže ovo je ista matrica. I on je... Oglasio se odmah, da. On se oglasio odmah, ali on je... U Americi se slabo, to se vrlo retko pominje, zato što Amerikanci sebe vide kao izuzetnu naciju i ne može njima ništa što se... Jeli, budućnost se prvo dešava kod njih, a ne kod nas ili u Slovačkoj. Ali stvarno je upadljivo to slično. Dakle, satanizuješ protivnika kad jednom kažeš da je tvoj protivnik biblijsko zlo. Pa ne možemo mi da sednemo da pregovaramo sa biblijskim zlom. Ono mora da se uništi. Meni je smešno sad ove ljudi koji govore samo molim se za Trumpa, samo da se oporavi. Pa čekaj, bil ti napisao molim se za Trumpa, za Hitlera, nadam se da će Hitler što pre da se oporavi da bismo mogli da ga pobedimo na biralištu. Znate, tako da ovde se u stvari, znate što se ovde pokazalo i to hoću da kažem i o nama. Ovde se pokazalo da ti ljudi zapravo nikad nisu smatrali Trumpa ni za diktatora, ni da zna autokratu, ni za Hitlera, već to samo koriste da bi izazvali bes i da bi ljude na svoju stranu priveli. Jer kad bi vi verovali da je neko Hitler, pa, mislim, iz toga se izvlače neke konsekvence. Znači, oni znaju da on nije Hitler, ali razjaruju masu, raspaljuju atmosferu i to je ono što mi, zašto se ovo zove doba gneva. Ovo je vreme kad su strasti raspaljene na isti način satanizacijom protivnika i u Slovačkoj, i u Srbiji, i u Americi. Ali on je imao prilike da bude Hitler već 4 godine, da je zaista hteo da bude Hitler, on bi bio. Ne samo što se nije ništa dramatično desilo, nego on nije počeo ni jedan rat, nije oduzeo Amerikancima ni jedno pravo, nije ukinuo ni jednu ustanovu. Neki od sudija koje je on izabrao u Vrhovni sud, sad se pokazuje, sad ih hvale i njihovi nekadašnji protivnici, da su vrlo umereni. Liberalni. Da, tako da što vreme više odmiče, izgleda kao da je Bajdenovo doba haosa, a ne ono... A ne stvorena percepcija zbog te prosto njegovog flamboyantnog nastupa, spoljašnosti, istorije njegove u smislu i biznisa i privatnog života i pojavljivanja u filmovima od Samu kući 2. Nadalje, od njega je stvoreno prosto tako neka karikatura iz Simpsona na koju je lako onda prilepiti da će biti ovo. A Bajden je uvek taj neki ozbiljni beli stari čovek u kravati koji ima, a oko njega su se dešavale stvari koje prosto znamo kako su se dešavale, tako da je prosto Trump bio nekako laka meta te vrste etiketiranja, ali je olakšavajuća okolnost što smo stvarno videli i ne deluje da će on sad nešto, ne znam nije kako da promeni svoju politiku, niti svoj imidž, deluje još vrlo prisebno za čoveka svojih godina, čak i ovakvim momentima, kao što kažu, on diže pesnicu, možete zamislite, većina ljudi koliko bi se uplašila i kako bi reagovala, mislim, to je sekund posle atentata. Verovatno bi se sklopčala i pokušala da pobegne. Ali, htio bih samo još da kratko to prokomentarišemo. I ja sam pomenuo, najave su da će Biden promeniti način vođenja kampane, retorike, da neće toliko biti upućeno na Trumpa i vi ste pomenuli naročito u ovom nekom narednom periodu. E sad, da li će to biti tako do kraja kampanje ili će to biti samo možda nekih mjesec dana dok se ne stiša sve ovo oko atentata? Znači šta, evo, ja sam u nedeljniku u kolumni ovoj posljednjoj citirala tu neku novinarku poznatu, Joy Reid, koja je rekla, ma,
treba, Biden je u komi bolji predsjednik od... Sve ide u komi, on je bolji predsjednik od ovog Trumpa, ali znate šta je ona tad još rekla? Ona je tada rekla jer moramo da sprečimo Hitlera da uđe u Belu kuću. Zbog toga je i protivniku u komi. E, ona je, na primjer, zaključala svoj Twitter profil zato što su se mnogi setili da je baš pre prošle nedelje koristila tu Hitler analogiju. Ponovo, dakle, jedno vreme će ljudi da se primire. Sigurno i da tvrde... Pa znate, ja sam juče gledala CNN ujutro, satima. Nijedan njihov sagovornik nije rekao stvarno, ne znam je li ono dobro što smo ga zvali Hitlerom, ali su se svi prisjećali da Trump svoje protivnike naziva komunistima, fašistima. Je to neki vid pravdanja? I čak, to je pravdanje? Ne, ali ja smatram da je to također istovremeno sugerisanje. Trump je taj koji je uveo tu retoriku, ali Boga mi teško bi se utvrdilo. Ja mislim da je malo ipak gore biti Hitler i tiranin, jer čak i političke nauke, na svakom fakultetu političkih nauka, studente uče da imate pravo da oborite tiranina, imate pravo da ubijete tiranina. To su opasne stvari. Da, pa istorija uspešnih atentata, poput atentata na Franca Ferdinanda, koji se kod nas i u javnosti historiografiji doživljava kao ubistvo tiranina koje je opravdano od strane Gavrila Principa. Jako je važno kako je neko doživljen. Znači, Franz Ferdinand je bio doživljen kao predstavnik jedne monarhije koja je tlačila, ugrožavala prava, koju je ubio na hiljade životinja u lovovima i tako dalje. I prosto je stvorena o njemu slika koja je najveće meri tačna. I tačna da kada je on, kada je izvršen atentat na njega, da je to bilo još jedno od care ubistava i ubistava tiranina kakve su na prelazu između dva veka u Evropi bile običajna, ali nastavila su se, nažalost, i dalje. Hvala vam mnogo. Nažalost, možemo da pričamo. Da. Nažalost, nema više vremena, iako bismo mogli da pričamo još sat vremena. Sigurno, hvala svakako što ste bili gosti. Hvala.